Svira su se kao zlato, svira pa sa hrabro stajao u Beogradu. Danas je dan za pobedu. Svira su se kao zlato, svira pa sa hrabro stajao u Beogradu. Danas je dan za pobedu. Stiže ekipa ko u rata, Rudija u kulava, do pare olupala, samo da mi pucala. Maja 10 ove noći, samo ljubavića. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba, dođe neko dosta, zato ustani odmah. Sistem te laže, ne veruj šta ti kaže. Ovaj život je borba, dođe neko dosta, zato ustani odmah. Ovaj grad sve zna, da se nikad ne zaboravi, pamti kao drma, boli kao stari ošici, ovo je naša Biblija, kao na frontu nas odrasli, ostaje samo pitanje, o životu nas odrasli. Da, budem sreća, samo isti govora, pokiša moja zemlja, za ruža proslava, ružo je bila, i zvuke proslava. Uvijek tako nevina, oštita neprkosna, duhom nepobediva. Ko tebe ni sočiša. Sad rokamo za brata Noleta. Ajde. Ajmo ruke gore svi. Vidjet će Nole ovo sigurno. Ajde, ajmo svi. Nikom gore sedu, ostav svoj najgore problemu. Lako je biti heroj kad te vole, emocije gore, kidam kao Nole. Ja ih jurem, ja ih lovim, mreža svoje vode. Nekad ja se tak vodem, ali ne dam da me slome. Nije strašno pasti ako digneš se na noge. Gledam obraz, ni po koju cenu, ostav svoj najgore problemu. Lako je biti heroj kad te vole, emocije gore, kidam kao Nole. Gledam obraz, ni po koju cenu, ostav svoj najgore problemu. Lako je biti heroj kad te vole, emocije gore, kidam kao Nole. Pa znaju ko sam ja, služba vojska Rimlja. I zato grabim sve što mogu jer mi pripada. Prešli mi Azuri sve do Azure obale. Kad ti je ove zastare, Mnogo nam se dopale, za oko su nam zapale. Beograd je svaki, Se su netom sene, da probaju bušrančine. slabo sila prašta za srušene zbog stava i nata. Srbi vazda strada. Za naš narod na Kosovu i Metohiji, za naše manastire, za naše svetinje. Kuda mi da ne znam gdje je naša tačka polaza, gdje je naše grobova kao od požara. Ne bih se dokazih vekova silnih podviga i onaka koji nad jesu stradali na nogama. Kosovo!
Pravda i sila, da krv crvena ko vino, bojile noći, kroz obraze u čaši, to su bile tvoje a oči. ja sam morao da odem. Fijak je me čekao, Beograd je zbogom objeti stvari nisam rekao. da li se sjećaš kako bilo nam je pre, posle svega šta sam ostao je moj Beograde. Da li se sjećaš kako bilo nam je pre, posle svega šta sad ostalo je moj Beograde. I onog dana kada mene više ne bude, ni tada nema povlačenja, nema predaje. Poštovani gledalci, sa nama ponovo Beogradski sindikat. Zaista divno, New York, a evo sad u Čikagu, svi su vas odlično dočekali. Kako se vi osjećate, kako kad vidite ove ljude koji neki čak i ne znaju neke vaše pesme? Pa sjajno se osjećamo, mislim i žao nam je što je kraj te turneje. Prvo smo imali fantastičan doček u New Yorku, naš prvi koncert u New Yorku, onda je usledio Miami koji je već po drugi put bio onako baš dobar i sad ovaj spektakl u Čikagu. I sada eto, pomešana osjećanja, uvek je emotivno, vidimo se sa gomilom i prijatelja i rodbinom i tako dalje. Ne znam šta da kažem, onako vrlo sveže Sabine, mi smo zahvalni Bogu što imamo tu šansu da se viđamo sa našim ljudima i da delimo energiju na ovaj način, stvarno. Eto, 21. marta 99. vi ste počeli sa radom, baš te interesantne godine, je li tako? Da, ove godine je 25 godina benda, da. Naš neki kao mali jubilej, jeli? Zaista fantastično, a pevali ste svuda i čak i arena, je li tako? Jeste, pevali smo i arenu i prošle godine je bio pun taš. Ne znam, sindikat svake godine raste i nekako nama neka nova snaga dolazi, imamo neku inspiraciju, izdali smo novi album pre 2 meseca, sad smo sa publikom podelili par pesama, vidim da i ovde u Čikagu ljudi znaju nove pesme, tako da nema šta, mislim, mi se vidimo sigurno ubrzo i na nekoj novoj maloj turneji po Americi i radujemo se tome. Divno, divno, baš smo uživali i uneli ste i neke nove, znači 3 devojke iz Čikaga su isto tako veličale malo. Pa to je super što kroz neke naše pesme se pronalaze i mladi ljudi i vidite šta je fantastično, bez obzira što su njih 3 sestre rođene ovde, one su pokazale interesovanje za etno pevanje i to rade fantastično. Prijavile su se, pitale su da li bi mogle da učestvuju, mi smo bili oduševljeni i normalno svako ko je bio ovde je mogao da čuje koliko je to dobro.